Pozdrav ekipa, dobrodošli u prvi od dva Dritos Couch specijala. Ova iduća emisija bit će u potpunosti posvećena Dritu iz Bočarskog, najvećem trap festivalu koji se ikad održao u Hrvatskoj. S nama su danas u studiju dečki iz grupe Crni Cerak, s kojima ćemo porazgovarati o njihovom nastupu, dojmovima s Drita, a i o njihovom naglom i brzom usponu. Biba i Armani, pozdrav, dobrodošli. Pozdrav. Prije nego krenemo da objasnimo šta je bilo s nogom. A ništa, to ti je crni cerak. Standardna situacija, sad ispred, nisam vidio stepenik. Znači doslovno prije snimanja si se krstio. U prvoj emisiji je stao auto, u drugoj sam ostavio nogu. Treće neće biti. Ovaj improv koji je napravljen. Dobrodošli u Zagreb, dobrodošli na Dritos Couch-a. Sinoć ste odradili vaš prvi koncert u Hrvatskoj. Mogao bi reći da nije mogla biti bolja prilika, ono, s obzirom da se radilo Dritos iz Bočarskog. Kakvi su vaši dojmovi? Jeste očekivali toliko ljudi? Bilo je super, super. Pa očekivali smo, sad su krenuli da dolaze baš masovno ljudi, tako da smo očekivali. Bilo je top baš. I ekipa i line-up i sve je bilo super i gosti su dobro reagovali na celu priču. Mm-hmm. Tako da je bilo top. Zadovoljni ste kako se ekipa primala tu? Super. Kak je tebi bilo? Pa bilo je, dobro je bilo, ono. Šta znam. Okej. Okay. Ne znam ni šta bi pričao, ono. Što kaže Biba, dobar je bio line-up. No. Sve je bilo u fullu, masa je bila dobra. Nastup je bio okej. Okay. Možda nismo kao znali ove neke tvrđe pesme, ali nema veze, ono, šta sad. Naučit će ima vremena. Naučit će ima vremena. Polako. Jeste spavali ili ste koji drugi došli iz aftera? Ne, ne, ja sam spavao, brate. Ono, u jedan sam zaspao. Mi smo geto sport. Idemo na spavanje ranije. Šta se dešavalo u Beku? Znači, mi smo bili tam, tam je bila hrpetina ljudi. Kog ste znali od prije, kog ste jučer upoznali, kakav vam je dojam bio? Pa ne znam, ono... Znali smo Mimi smo znali. I Olgu, a ostale smo upoznali. Nije, znali nismo... smo brate i ovog dečka, Young brate, Bude, Young da, on Bude, je snimao se seksijem. On je bio na Ceraku jednom, brate, snimao je neki nešto sa seksijem, je snimao... Mm-hmm. Neki, kako one, se zove ono? Cypher neki, Cypher onaj OX. I onda smo, samo smo njih znali, ja mislim, nikog pa drugog. Pa njih, da, tamo ostale smo upoznali. Rade DJ naš, on zna ove momke, 30 zona. Tako da smo bili koliko sa njima, oni su braća. Da. Pozdrav za braća. Koliko je ekipa bila welcoming, ono? Kako vam je, kao? Bili su, svi su bili prijatni i top. Da. Okay. Jesu hvala kakvi dogovori za suradnje, možda neke... Pa to nismo se odmah ali pričalo se o tome. Dobro. A ko vam je bio najbolji, a ko vam je bio najgori jučer? Pa nećemo najgore. Pa nećemo sad ono, da pričamo, ono, svi su bili dobri podjednako sad neko, nekog je publika bolje prihvatila sad. Kog ste vi najviše htjeli vidjeti, ono, dolazeći u Zagreb, ko vas je najviše zanimao da ga vidite? Pa ovaj? Ja sam iskreno čekao nastup od Gzuze i od Trija Zona, ono, taj možda tih sat vremena mi je bilo najbolje, ovo ostalo sam slušao, ali ono, nisam mogao da izvajbujem kako treba, vrate, ne znam tu muziku. Kužem, kužem. A mene Bore Balboa zanima, on mi je otkino nastup, on mi je bio najbolji. Super. Kako vam je bio Jazuz? Pa dobro, ona. Dobro, dobra priča skroz. Ne znam, meni je nekako... Prava su Strass banda. Tvrda priča. Tvrdi su, jaki su, dobri su. Telex je najjači. Evo malo vama. Crni Cerak je nastao 2019. Pročitao sam da je zapravo ste nastali tako da ste prve snimke slali friendovima putem WhatsAppa da ih poslušaju. Da, to je već seksi priču milion puta, to je išlo po WhatsAppu, onda je izašla brate, prva pesma. Ja moram ga ispravim, brate, nije 2019. Mi snimamo 2016. A, okej. Okay. A 2019. je na YouTube. Od 2019. smo počeli da izbacujemo na YouTube, znači snimamo 2016. Okej. Okay. Daj da definiramo tko je u Crnom Ceraku sve, dakle tko je sad u grupi, tko je bio u grupi, tko je nekakav... Postoje li nekakvi vanjski, pridruženi članovi? Ti, ja, Biba, Seksi i Bandra. Tu drugar isto iz kraja, četvrti. Okay. Četvrti čovjek. Četvrti čovjek grupe. I što znači uopće Crni Cerak za ekipu koja ne zna? Kako, šta? Što znači Crni Cerak uopće za ekipu koja ne zna? Pa mislim da smo sve objasnili u pesmama šta je, kako smo mi doživjeli. Okay. Ceo fazon i verujem da su ljudi skapirali. A šta se desilo s prijašnjim tim članovima? Kojim prijašnjim? Pa ne razumim šta nas pitaš. Kao, znači, koliko smo skužili kroz promatranje vašeg Instagrama, vaše cijele grupe, da su bili neki članovi prije u bendu kojih sad više nema. Pa nema, došlo do nekih sitnih rasprava i to, ali ono, to, to su neke privatne stvari, ono. Nećemo govorimo o tome na TV-u. Podcast.
Dobro, ok, fair enough, fair enough. Recite nam kako ste vi doživjeli Free Sexy i 420 EP kao vaše iskustvo unutar svega toga. Da li imate osjećaj da je to već bio neki početak vaše kao porasta ili baš CC ono kad ste krenuli s njim? Pa tad je i dalje bilo to tvrdo, to nije bilo nešto kao da će da blow up je. Posle CC jedan spota tad je sve krenulo. Da. A to je i dalje bilo ona muzika za nas. Friend mi ga je poslao kad je onak imao tipa 10.000 pregleda i full je naglo porastao viewing. Znači, mi smo bili doslovno šokirani, ali mislim jasno. Jeste li očekivali uopće da će CC1 ono tako eksplodirati? Jeste imali feeling da imate takav hit u rukama? Da, nismo mislili da će biti baš tako. Znali smo da će dobro da prođe jer je prvi spot posle Skrskra za koji smo se iscimali tu koji će. Evo sad stoji na koliko? 10 miliona pregleda ako se ne varam. Stvarno svaka čast. A ko je vama bolji? Jedinica ili dvojka? Po meni lično Kec. Ja ne znam. A po mom nekom izboru dvojka. A kakva će trojka biti? Kakva će trojka, bolje da ne znaš. O tome nećemo ništa. Kad će trojka? Sprema. Kuva se. Kuva se trojka, bit će to ja. Super. Ali opet utvrđem nekom fazonu. Mm-hmm. Da, bit će više kao Kec nego kao dvojka. Super. Dobro, zanimljivo. Bare, battery low. Ja sam, battery mi je jako low, bit ću iskrena. Znači, zapravo, tokom vaše karijere je se desila ista stvar ko, na primjer, i sa Kukusom i sa 30. zonom, di vas je Miloš prepoznao i tražio vas je da napravite soundtrack za Južni vetar. Da. Sad, kako je došlo do te suradnje, koliko ste radili na toj suradnji i kako mislite da je to utjecalo na vašu karijeru? Pa super je bilo, šta znam, Bibo, ćeš ja pričaš ili... Čestite ti, ne znam. Bilo je super, na Instagramu smo se čuli, on je stavio story, pisalo je nešto tipa na ulicama se sluša sad ovo, išao je CC1 i onda smo se čuli, malo smo se dopisivali, pričali, on je hteo da radimo neki soundtrack. Mi smo došli u studio, Seksi i ja smo radili prvi demo, svidjelo nas i to je to, ostalo je istorija. Ovo je bilo tako dramatično. Još sito. Ostalo je istorija. Da li se može reći po vama da zapravo svaki band ili artist koji napravi pjesmu za Južni vetar da će to automatski biti hit? Pa neću. Što bi bilo? Znači. Zavisi kako publika, brate. Popuši, brate, tu pesmu ovako. Pa dobro, nisam primijetio da je bilo puno fail singlova, koji su bili soundtrack Južnog vetra, bilo serije, bilo filma. A ne znam, ja iskreno mislim da previše se tako kad neko snima to za Južni vetar, previše se iscimaju oko te pesme u fazonu da prilagode svoj fazon, a mnogo njih bi bolje zvučalo da furaju svoj fazon. Mm-hmm. Mi smo kad smo gledali šta kako ćemo tu CC2 rekao, da, ima tu komerc notu, znaš, ali je tvrdo. Mi smo imali pesmu, rekli smo radimo kao što radimo tvrdo, uradit ćemo kao neki bridge refren, da će bude malo klupski. Da. Kela je tu odradio svoje, brate, na Matrici, on je stvarno majstor za te stvari. I to je pesma, nismo se nešto mnogo sad. Da, mislim da Vana vas to pita jer i kad su nam i Zona i Kukusi bili u gostima, jedni i drugi su rekli kako su obje stvari koje su snimali za Južni vetar snimali ciljano za Južni vetar, baš Mi nismo ciljano snimali, snimili smo traku kao što bi snimili da nije bilo Južnog vetra, samo što ne bi bilo tog, na primjer, refrena i tih nekih komerc nota, ali sve ovako je bilo odlično. Mm. Kako se nosite, s obzirom da stvarno ste postali dosta popularni u relativno kratkom vremenu? Znam da Seksi govori da mu je naporno postalo izlaziti iz kvarta, da ga smara, što ga ljudi prepoznaju na ulici. Kako se vi nosite? On je frontman, brate, njega spopadaju, mi smo ti... Vi ste više kognito. Backstage. Nemamo mi toliko tih, mislim sve to normalno po kraju, negde tržni centri i to, ali ovako nemamo tih problema, ja i Biba toliko. Da. To Seksi. Kad je Seksi tu, onda je problem, ovako nije. Da, kad smo već kod njega, puno trap, hip hop generalno izvođača, svoje pjesme i priče temelji na nekakvim izmišljenim pričama ili iskustvima prijatelja ili što god, vi ste nekako real deal po tom pitanju. Iz tog razloga ni Seksi nije mogao doći sinoć u Hrvatsku da odradi nastup, ali kad ćete moći biti u punom sastavu? Čim budemo u punom sastavu, 20. maja. Dolazimo. 20. maja, znači. Od tad idemo svuda. Kreće Free Seksi, ja. Ko je po vama među boljim izvođačima koje slušate na našoj sceni? Na našoj sceni? Misliš na regionalnoj? Na regionalnoj sceni, da.
Balkanskoj sceni? Da. Kao baš regionalno. Pa nemam pojma, ono, šta znam. Slušamo sve, ja sve slušam, ono, šta znam. Iskreno, što se tiče trepa i toga, slušamo ono strano uglavnom. Slabo ovo naše, ali ima dobrih izvođača. Ali ne bi sad znao koga. Ne znam koga bi izdvojio, ja sam u zadnje vreme samo na Crncima. Na Londonu. Nisam slušao naše jednu godinu dana. Onda gledaš i Top Boy, prepostavljam. Top Boy, da, da, ali nisam odgledao ono, nisam čekao. Super serija. Dobro, momci, ovo je trebao biti kratki razgovor i bio je kratak razgovor. Imate li još nešto što bi dodali, Rado? Nemamo ništa. Da, ništa, ja bi mogao da najavim, sad će 22. aprila da izađe album. 4.22, 10 pesama, 6 fitova. I moj album je isto gotov, samo čeka se ovaj... Znači to su iduće dva izdanja iz Crnicijana Kamba. Pa da, ja imam, ne znam koliko Biba je spremio pesama, ja sam spremio 10 pesama na albumu. Ja isto. Biće tu raznih saradnja, ono, možda... Biće i pesma s Foxom, biće, ne znam, pesma s Exijem, Bibom, Bandrom, otkud znam ko još tu gostuje s Gerumom, brate, pozdrav za Geruma i za braću s brda, brate, ne znam gdje da je maknem. Svugnjega. Bilo koju. Dečki, dobro, veselimo se, veselimo se novim izdanjima, puno vam hvala na gostovanju. I... Vidimo se na Sistaru. Vidimo se, 27.5. Nemojte da niste došli. Hvala vam puno, dečki. Ekipa je u briji. Iza kamere, dobro. Dečki, hvala vam puno. Mi sad pokazujemo recap prvog dana, to je doživljaj prvog dana Drita. Vi nas followajte, lajkajte, pratite i subscribe. Dobra večer. Gledaš u tebe ili u kameru? Kao tvoje desno ili moje desno? Predivno se osjećam, kao i posle svakog Drita. Osjećam se jako lijepo. Iskreno, dugo se nisam ovako dobro osjećao. Menio se me do jaja, ja se jako dobro osjećam. Jer mi je baš jako dobro i tako se osjećam. Užasno se osjećam zato što je Zvono je lagao da je zadnji Drito bio naš zadnji Drito, ali nije. Bilo je jako dobro, ja sam zadovoljan sa ovom večer i hvala na pitanju. Publika ispunila očekivanja i nadmašila ih i jako mi je drago što sam dio ove večeri. Super mi je bilo, ljudi su jako lijepi. Dobar je vibe, vibali smo skupa. Prelijepo je bilo, prelijepo. Bilo mi je fenomenalno, publika je prekrasna. Pa bilo je brutalno, Drito gori. Najbolje. Najbolji Drito, ne znam kojim bi ja Drito. Znači, meni je svaki novi Drito najbolji Drito, zato što uvijek ima sve više ljudi, što mi je mnogo drago. Ma šo, ovo me je, rekao sam Zvone da mi je ovo najbolji Drito do sad. Samo, vama, od samog prostora do publike. Publika, pa rekao da je svaki put sve luđa i luđa nekako. Ako je prošli bija 10, ovaj bija 11. Meni to sve isto. 1000 ljudi, 2000 ljudi, 3000, sve to more. Uvijek je bolji, svaki sljedeći je bolji, svaki sljedeći je bolji. Publici da ih dogodne vidim još veći broj i da bude još veći show i nebo je granica. Bog čuva nas, Bog misli na nas, ali Bog čuva nas. Bog misli na nas, ali Bog čuva nas. Eto. Biće sve okej. Okay. Biće sve okej. Okay. Nemojte se niš brinut. I poručio bi snajperu da manje pije. I poručio bi svoj mami da ju volim. I svoj ženi da ju volim. Samo ljubav, samo mosa bavlju. Hvala, hvala i hvala. I kao ne znam, da ostavu, nastavu biti takvi kakvi jesu i da... Ja čekamo novi Drito. Hvala publiko, baš se jaki ste bili. Za poručit publici imam da ja vas molim da dođete svaki put na svaki fucking Drito i šta god se dešava jer ovo je do jaja, ja sam do jaja, vi ste do jaja, ona do jaja, ti za kamere si do jaja, vidim ti samo prizorljaci do jaja, gledaju da i ti si do jaja, svi su do jaja i... Šiša je do jaja! Samo dođi, evo te. Pozdrav ljudi, hvala svima.